Sve za Tanova, ako je ona utakmica protiv Vlasine bila takva kakva je bila da ste golove primili pri kraju ovoga puta, bili ste bolji tim, imali više prilika, niste iskoristili penal I prava je šteta, jeste na kraju 1-1, gost je vodio, ali prava je šteta što danas niste osvojili bodove. Pa tako, imali smo sve uslove, imali smo dobro suđenje, dobrog protivnika, lep teren, lepo vreme, ja ne znam šta našim momcima još treba. Realizacija izgleda kao I Radničko. Tako je. Fudbal se igra da se daju golovi, ne može, mi smo tek zadnjih 15 minuta shvatili da mora da pritisnemo svim snagama, da postignemo gol. Uspeli smo pred kraj, nismo imali snage da preokrenemo rezultat. Šta da vam kažem, vi kažete da smo bili bolji tim, ja ne bih rekao danas, mnogo smo slabo igrali, nisam zadovoljan uopšte. Dobro, ali ste ipak imali priliku da osvojite bodove, na to sam više mislio. Imali ste tu neku terensku inicijativu? Pa tako, ja sam I ranije pričao, nama nešto malo fali da budemo dobra ekipa. Još ne mogu da vidim šta je to, mladi su ovo momci spremni, nešto nam malo fali. Kažete da je realizacija, to fali I Radničkom, ali vidjet ćemo, znači razočaran sam današnjom igrom.